Valjevo, dakle, Ine Lukić, Anđelija, prva pesma. Od Valjeva do Loznice, nema lepše krčmarice od Markove Anđe. Samo ona u noćima, kad je čežnja u grudima, lek za srce nađe. Samo ona u noćima, kad je čežnja u grudima, lek za srce nađe. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Dobro, možda je mlad još za sina, ali ovaj, što se kaže, tu su tata, mama i sestra. Rešio Inel da krene sa Milančitom Radosavljevićem. Prva pesma. Vi ste već navikli se na ovaj prostor ovde. Osjećate se kao kod kuće. Fino, to mi je drago. E, da vidimo šta će mlađeni Inel da uradi ovom krugu. Anđelija, Anđelija, ti si srcu najmilija, ljubavi jedina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Daću njive i livade i sazrele vinograde, da mi rodiš sina. Idemo dalje iz Živinica, Bosne i Hercegovine, prebacujemo se do Beograda. Tu je Petar Krekić, a vi ćete prvi da budete, jel? Dobro, da, možda. Majka je majka, dobro, eto, majka se, da. A vi ste prvi put ovdje. Mogli ste možda da se skomotite malo? Volela si otrov da uraniš, golubove kad slete da hraniš. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. I sve drugo što je manje važno, samo mene volela si lažno. Praštam sve. Evo, među vremenom, kada bacimo pogledi za mog kolege koji nas trenutno snima, vidimo da su Đorđe i Ceca dali glasove za Petra, dva glasa trenutno. Ponovno se prebacujemo u Živinice. Druga pesma momka Inela Nukića je pesma Srbo moja. Neča Calković je izvodi. Danas je u belom, a James Bond varijanta. Ja sam Inel Nukić, Inel. Aj, cijela Bosna more pomije.
Dobro, idemo dalje, ponovo šetnja. Ovde kao na sletu mi se menja pratnja. Tu su maka, majka, zatim deda ujak i brato tetke, mlađani. Žena u crnom, je li tako? Bilo. Je bi trebalo to da bude? Ljuba Lukić, a? Dobro. Ko crna zemlja pija za stolo, u lošoj krčmi sedim sa bolom. Kao kroz maglu ugledah ja, prilazi žena u crnom sva. Kao kroz maglu ugledah ja, prilazi žena u crnom sva. Žena u crnom sede kraj mene, odjednom srce presta da vene. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Dobro, Vik je prihvatila, ona je moja učiteljica, majka tapše, učiteljica tapše, deda ujak tapše, svi tapšu, nadaju se da će se Petar klasirati do finala. Pođom sa njom, ne znam ni kuda, ne zna ni glava, pijana voda. Al ko će mene da oslobodi, ili me uveći, pa kao vodi. Al ko će mene da oslobodi, ili me uveći, pa kao vodi. Žena u crnom sede kraj mene, odjednom srce presta da mene. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Pijenu dušu rečima takla, daj pođi sa mnom iz ovog pakla. Hvala, hvala. Odlazimo i treći put za Živinice. Bio je Milanče, bio je Nedžad, sada je Radiša Urošević. Ja sam dečko, čuj me mala, znamo da si dečko, znamo da si radostan i došao do 11. kruga i ne lupo. Ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, čuj garava, ja sam dečko, rodom Šumadinac, u majke jedinac. Ja sam dečko, rodom Šumadinac, u majke jedinac. Evo sada trojka Ivana Peters, zvana Negativ, mislim zbog bivše benda, daje na Radišu op, op, cup, op, cup, op, tako, da, tri na karte, mala dvojka. Ja sam dečko, čuj me mala, ja sam dečko, čuj garava, ja sam dečko, rodom. Trenutno je 3-2, bit će napeto ovde, vi dajete ritam što mi se sviđa. Nekada ste ovde stajali kao u muzeju voštanih figura. Ni da znate, ni gde gledate, ni šta da radite. Sad je opušteno. Ja bih dao, čuj me mala, ja bih dao, čuj karava, ja bih dao harmoniku svoju za lepotu tvoju. Ja bih dao harmoniku svoju za lepotu. Fino, idemo i treći put za Beograd, ponovo dolazi ovde kombinacija deda ujak, majka, brato, tetke, svi se ovde mešaju, kafanac, to vam je poznata pesma, koliko puta ste uživali u Zistu. Neću više da se družim sa kafancima, neću više ni da pijem sa pijancima. Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe.
Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Dobro, idu glasovi. Majke dalje pozitivno, širi dobru energiju. Ti si malo zbunjen, najmlađi si ovde. Koji si razred? Sedmi. Sedmi. Neki samo dobro. Uvek tvoje nežne reči mene probude. Volim tvoje tople usne kad me poljube. Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Samo ako tebi smeta, samo ako kažeš ne, sve ću dušo učiniti zbog tebe. Ovo je 11. krug, započinjemo jako. Sjajan skor na ekranu, 6-6 u korist oba takmičara i naravno znamo šta to znači. Još jedno natpevavanje ovih naših sjajnih, talentovanih takmičara. Samo da kažemo za one gledaoce koji su se možda malo kasnije uključili, da svaki, odnosno svi parovi nastupaju sa po tri isključivo brze pesme koje su već pevali u ovih 10 krugova. Naravno, oni su verovatno sa svojim mentorima izabrali ono što im je najbolje. Tako da, na neki način, ovo je onako... Revijalni deo. Revijalni deo, evo. Bravo. Žole dobacuje. Ali morat ćemo, evo, u ovom trenutku da imamo i baraž, odnosno natpevavanje. Mentor, možemo. Izvolite. Ajde. Izvolite na konsultacije sa svojim mentorima. Čuli ste sve, večeras pevaju po tri pesme koje su pevali već kroz ovogodišnje takmičenje, ali ova kapela mora biti nova, tako da ćemo upravo čuti šta su odobrali zajedno sa svojim mentorima. Šaban Šaulić, tebe da zaboravim. Lepo. Petar Krekić peva šta? Takođe Šaban Šaulić, Raširi ruke o majko stara. Izvolite. Viđaju me često sa ovom Ilonom, kako im društvo pravim. A ja tek tako poneku imam, tebe da zaboravim, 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 tebe da zaboravim. Iza sedam gora i mora, ja sam ti usamljen, majko znaj, i stalno čeznem i mislim kad ću da dođem u rodni kraj. Raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Hvala lepo. Da, samo da kažemo da kad je u pitanju akapela, tu mora da budu nove pesme, za razliku od ovih koje su pevali već ranije. Prema tome glasamo, idemo 3-4 sad. Da, ovde je jednoglasno 6-0. Tako je, Petre, čestitke. Ovaj baraž je odlučio u korist Petra Krekića koji nam dolazi iz Beograda. Bravo. 6-0.
glasova za njega. Čestitke, ja. Petre. Hvala puno. Dobro. To bi značilo da Petar ide u, ja mislim, 11. krug. Je to ovo je 11. krug, tako je. Ovo je 11. krug. Tako je. Znači, ideš u 12. krug, druže. Ali, je li to četvrt finale, ako se ja ne varam, je li tako? Pa Ne, nije. Četvrt finale ide posle ovog kruga. Zato smo i ostavili ovaj krug da nekako malo lakše radite i njima da bude malo jednostavnije, jer u onom sledećem krugu će biti odlučivanje, bukvalno četvrt finale i polufinale, ko će da ide u finale, to je, zaista će biti tesno. Dobro, ajde čujem, Svetlana, izvoli. Pa je ovako, ja mislim da je u ovom duelu meni za korak bio u celom ovom takmičenju Petar ispred Inela. Ja sam podržala Inela, on ima 17 godina, Dušo, ti moraš da pregledaš glasnice. Jer mnogo ti se često to dešava, možda je i psihološki problem, možda nije fizički, ali moraš da pogledaš glasnice jer ne kontrolišeš taj jodul koji, gde ne treba on iskoči. Ali će ti reći verovatno i moje kolege, tako da sam Petru dala apsolutno prednost jer Petar mi je sjajan. Hvala vam puno. A da, u četvrt finale. Da. Viki mi dobacuje, on sad ide u četvrt finale. Yes. Da, tako je, tako je, tako je. To je to, Bosanac izvoli. Pa, ovaj, Inel, da, što reče Ceca, ovaj, očito imaš neki problemčić, nije to nešto. Ništa stvariš. Ja ti mogu reći i kod koga da se javiš, doktor Peđa Stanković, fonijatar u Beogradu, najbolji. Samo se glasnim žicama bavi, eto, zapamtit ćeš, nema veze, on radi privatno. Radi privatno. Penzije, ali radi privatno. Prema tome, ovaj, sigurno će ti to, nemoj da zapustiš samo. Inače si beskrajno muzikalan i meni se dopada da ti kažem kako ti pjevaš to, dereš i ima samo jednu si sitnicu pogriješio, ne kaže se nasrdiš, neće posaditi na jaja, kokoš. Jel mogu samo da kažem? Rasrdiš. Ja sam prošli put protiv Sidika Šabanovića kad sam pjevao, izgovarao tekst rasrdiš, međutim meni je ovaj čovjek koji napušta matrice, a i Saša Popović rekao da ide valjda na srdim. Ne znaju oni to. Nije na srdim. Gde si našao Sašu da pitam? Nije, aj, čuti Ana bre, pa nisam mu rekao. Dobro, nije bitno. Šalim se bre. Jer čovjek kad kaže kome, kaže šta se rasrdio. A ne kaže se nasrdio. Nisam ništa loše mislio. Čisto sevdalinka je. A ja sam mu rekao rasrdit, ali dobro. Pa da, možda je. To je u slengu, ali čisto da profesor nešto kaže. Ja sam na potišnjom samo. Pa ja, ma dobro je. Dobar si, dobar si. Sad se zezdu, sad se ispasko brzi mus. Sad si ispoj. Sad sedi za garantovano daš ostati, ali ako ispadneš, ispaše da te namjerno izbacio. Sad će ostati. Dobro si uradio, dobro. Drugi kandidat, stvarno odlično pjevaš, dobra boja, ali malo više pjevačke artikulacije ti, suviše ravno, sine, pjevaš, našto ova Šabanova, ako Bog me ubio, ako ti znaš kome se obratio kroz pjesmu i to, sve je izašlo, ništa nije rečeno, ali si odličan. Hvala puno. Violeta, imaš nešto da dodaš na ovaj komentar? Ne, pa ja ću na kraju. Ne mogu više vidjeti. Čitave sezone sam se nešto borila i svađala, ali sad sam odlučila da budem jako dobra. A tebe baš briga, ovaj tvoj prošao u četvrt finale i ti sad... Ovaj mogu da pričam šta hoće, ti više nećeš. Ja moram da kažem da je Petar zaista jedan baš fantastičan narodnjak i ima tu istinu u ovome što je Bosanac rekao, ali njemu fali iskustva, on mora da radi i radi i trudimo se, radimo na tome. Mislim da od početka njegovog učestvovanja u ovom takmičenju do danas je mnogo napredovao i iz kruga u krug sve više i više i bolje i bolje. Tako da to stoji što je Bosanac rekao, ali za to ipak trebaju godine iskustva i rada. Oni su jako mladi, obojica. Petar je 19, ako se ne varam. 20. Ček se ovo pitam, Petri, jel tezgariš, radiš? Radim, da. Mislim, za lovu radiš. Radim. Jok, za kikiriki. Padaju šuške, ja? Treba nam vremena. Kako kad? Što kako kad? Pa nekad jače, nekad slabije, mislim. Ali uvijek ima. To je važno. Da se preživi. Ma ja volim kad ovi naši kandidati rade i kad zarađuju, naravno, tako i treba. Evo da čujem, Mili, izvoli. Fantastično, dva kandidata i... Za Inela sam i ranije govorio, on je budućnost Granda, za tebe nema uopšte...
bojazni, ali postoji to, ta jedna stvar tu gdje se lomiš glas. Ja sam naveo da je to, ja mislim da će to za godinu dana da prođe, da je to mutacija koja završava, ali možda i nije. Možda i ovo što je Bosanac rekao, možda treba stvarno kod fonijatra otići, ali tvoja pojava, tvoje pogled, tvoj styling kao da vodiš Euroviziju, to je upravo ono što čemu služi ovaj show. Mnogo mi se to svidjelo i iskreno hteo sam tebi da dam prednost, ali je Petar u akapeli bio mnogo bolji, sigurniji. Petre, mnogo mi je drago što sad nekako i gubiš taj strah, nekako počeo si da se krećeš i tako lep i markantan. Tako je. Mislim da je to put kojim trebaš da ideš i čestitam. Na... I počeo je da se smeje, Mili. Vidiš da su kritike uticale pozitivno. Slobodnije. Na njega. Radimo, popio sam jednu rakiju pre snimanja. Popi dve za četiri finala. Tako, to smo čekali čuo. A, Petre, za ovo ćeš tek da polažeš na čume. Kako je rakija? Lepo razmišljaš. Dobro, Ana, izvoli. Pa evo, kad smo kod Petra već, primetila sam i htjela sam i to da pohvalim kod tebe. Smeješ se, opušteniji si. Evo, Bosanac nešto me zavitlava, ali nema veze. Bolji si na sceni, nekako kao da si nešto novo naučio, a jesi, to se primećuje. Vidiš kako smo svi primetili. Samo još, usta otvarati, još malo. Još malo. Napredovao si, ali još mora. Pa naučio čovjek da pije rakiju pre nastupa. Šta sa tu? Bravo, bravo. Super si, Petre. Stvarno si danas bio. Što se Inela tiče, Inele, ti si, mislim, dete ove emisije i ove sezone koje smo hvalili i hvalimo s pravom, jer zaista sa svojih 17 godina pevaš tako zrelo. Ima tu tih nekih malih sitnica, ali ja verujem da će one proći same od sebe. Nemoj se samo psihološki time opterećivati. Ne misli na to. Ali on misli na to. Ja tvrdim da on misli. Da, jer misliš na to da će ti ta guskica izaći leći? Pa uvijek imam problem s tim. Jer, misli o tome. Kad sam kod kuće, recimo, i kad vježbam ovako, dobro. Onda mi to se manje dešalo. Jutros u hotelskoj sobi, recimo, dok sam vježbao, manje je bilo. Dobro. Ali ovdje nekako kad izađem... Pa da, proradi ta guskica, ali proći će ta odgovornost u njemu, ali si presladak. Je li, ko te obuko? Kontinuirano. Pa butik Invictus u Živinicama. U Živinicama? Odlični su, odlični. U Živinicama ima ovakav sako da se kupa, ja? Pa ima dosta butika kod nas. Stvarno? Svaka čast. Pa Živinice velice. Majke, poslaću Bosanca u Živinice da ga jedu do sviku kako treba. Da si ti normalan, Popoviću, pa Živinice je bliže zapadu nego gdje si ti. Pa dobro, yes. U redu, ja to Živinice, i... Živinice je ozbiljan vidi, centar, čast. Ja to i pohvaljujem i kažem da ću te odvesti da i tebe jednom obuku kako treba, razumiješ? Prvo da ti kažem nešto, ti možeš mene da zamoliš da ja pođem eventualno s tobom, a vodi nekog drugog, nemoj mene. Da, dobro. Bosanac, u redu. Ugledaj se ovo malo. Ovo je Sašin styling. Dobro, Snežana, izvoli. Inele, ti si kandidat za koga čovjek ne može da ne glasa. Taj šarm, ta energija, ta razdraganost koju ti emituješ na ovoj pozornici su stvarno nešto što evo kod mene koja u principu uvek dajem prednost interpretaciji, pobedilo. Taj problem koji imaš je očigledno iz glave i ja verujem da ćeš ti imaš samo 17 godina i verujem da ćeš to pobediti, rešiti i da je pred tobom zaista blistava karijera. Ja ti to stvarno od srca želim. Dala sam prednost Petru koji, apsolutno se slažem sa ovim što je Bosanac rekao, smanji malo te ukrase, nije pevanje samo to. Nekad je lepo i jednostavnije malo. Ne slažem se s tim. Tako da dinamike više i to je to. Čestitam. Hvala puno. Ja Snežanu mnogo volim i uvek je podržam, ali ne slažem se s ovim što ti je rekla. Nemoj da smanjuješ ništa. To se ljudima sviđa, što ti pevaš. Da li će se pojedinom članu žirija dopasti ili neće, to je bitno samo dok si ovde. Kad završiš sa ovim, ono što ti imaš u sebi, ono što Viki to je... Viki ne može dikciju da upropasti zato što će da ubaci 15 rimena. Nije on nigde upropastio dikciju. Ne, nije. Ajde. Znači, to kako ti pevaš, to ljudi vole, to narod voli, to je ono što je tebi važno. Da te ljudi vole. A kažem, da li će se pojedinom...
Vi da čujete šta on priča ovde, znači to je strašno. Novo pričaš bez veze, Violeta. Ne pričam ja bez veze, ja pričam ono što je za njegovo ja dobro. Ja ne govorim ne da li se to meni svidjelo, nego je to netačno. Ja ti kažem, nebitno je, tebi je to. Znači, da li ćete neko od njih ovde podržati, to je netačno. Znači, tačno podržala je ono što da. Treba da se dopadneš ljudima i narodu koji te sluša. Ponovo ponavljam i neću više da ponavljam. Ne menjaj, to imaš dobro. Počeo si da se smeješ, bio si fantastičan. Bravo. Petre. Hvala, Viki. A Inele, ne razmišljaj o tom problemčiću koji imaš. I moj sin je sad u tim godinama. Svi vi to prolazite kroz te faze. Samo ne razmišljaj o tom. Mislim da mutacija još nije gotova. Tako da... Ma ja. Đole, izvoli Đole. Inele, ti meni u ovoj garderobi izgledaš kao da si ispao iz filma Alisa u zemlji čuda. Ne kao ovo što je Mili rekao. Ma u pozitivnom smislu. Poseban si. Čekaj, ti se dopada ili... Da, apsolutno imaš... Ovo ti je styling kad Saša Popović ide u banku. Da. Ne, fali aktovka. Ja sam ga video ovako isto bučen. Fali aktovka. Ide u banku i... Dobar dan. Ali vidi, nemoj prepuštati slučaju i da čekaš da se desi to neko vreme. Vreme će ti na grlu odraditi svoje definitivno. Svako od nas ko je pevač, kad bi takav problem imao, vidi, ozbiljno bi potrčali kod nekoga ko bi nam dao... disertaciju. Prema tome, time se pozabavi. Definitivno. Ja sam se ovde odlučio za boju. Odlučio si, nisam. Kod ovog glasanja. Prema tome, glasao sam za tebe jer mi je boja potpuno okej. Nemoj da imaš problem sa protezom. Znači, smej se slobodno. To je šarmantna priča i uopšte nemoj da razmišljaš. Tvoj identitet kod mene, koji ja volim, koji je između ostalog presudio je... Izgledaš bre kao američki ragbi igrač kad se pojaviš na stage-u i to mi je super. Još kad bi tu energiju bacio, bilo bi fenomenalno. Kritika Dobro. Na tvoj račun. Samo trenutak. Hvala, Đole. To šta ovi pričaju, to me uopšte ne interesuje. Ali nijedan član žirija. Nemojte favorizovati rakiju pred izlazak na stage. Tako je. Ovo gledaju ljudi Slažemo koji se. Veruju, vole i neki mladi ljudi kojima ćete vi sutra biti uzor i povući ih na audicije. Veliki minus za rakiju. Šta fali rakija? Ma ne, dolaziš u obzir, to nemojte da iznosite ovde na steđu, ljubim te. To je nacionalno. Kad si u kafani, to je druga stvar. Ovde ne. Samo jednu je popio. Ajde, ni jedna. Ajde, dobro. Pa čekaj, bolje što je popio rakiju nego da je popio bensedin. Ajde bre, ljudi, šta vam je? Pa nije on rekao da je popio litar rakije. Čekaj, samo moment. Za razliku od Bekuta, on je rekao da je popio samo jednu rakiju. Molim da se zna. To je tako. To je, mislim da se zna. Šta pričate? Aj sad mu stečemo glavu što je rekao da se smirio malo. Svetlana, podržavam te. Ajde, molim te. E, Sale je jednom rekao ovde, mnogo si pametnu izjavu dao. Znači, pre, ja mislim, ne znam koliko je emisija, kad si rekao, neko sluša da bi uživao, a neko sluša da bi tražio neke mane. A ti nikad ne nađeš manu. Ti skoro nikad ne nađeš manu. Čekaj, Popović, ako mi je u kafani da uživamo i dajemo bakšić. Te tvoje slatke i to što ti imaš lepotu tu koju ti imaš u tom tvom izvođu. Čuvaj to, nema mnogo kandidata to što ti imaš. Neka čuva, ali ne sme prekom više da ima. Čuvaj to i pevaj tako, nema mnogo to što ti imaš. Nemoj ti, Viki, da slušaš. Mene slušaš. Rasporedi ti to sve kako treba. Ne sikirej se ti, samo super. Ivana, jesi pričala? Ne, ovo je novo vreme. Đurišića. Dobro, polako samo opustite se da čujemo Ivanu šta će Ivana da kaže. Šta će Ivana da kaže? Verujem da si uradio sve ono što si se dogovorio sa Marijom. Što se tiče ove tvoje, ja kažem, jodlu, to se dešava i pevačima koji pevaju ne znam koliko godina iza sebe. Meni se dešava nekad kada sam previše raspevana. Kada mogu više, ali se kontrolišem da ostanem tu negde gde sam. Samo pevanje, pevanje, pevanje i bit će sve u redu. Znači, nemoj da se opterećeš s tim. Uživala sam u oba vokala večeras, bili ste super. Hvala. Dobro, samo da pitamo Inela, molim vas, svaki takmičar koji ide u baraž mora da kaže koju će pevati pesmu od ove tri. Ja sam dečko, čuj me malo. Dobar, dobro. Dobro, brate. Da se zapiše tamo, molim vas, u režiji i to je to. Da, da.
pesmu. Dobra mu je boja glasa. Da. Ovaj naš mladi dečko Inel Nukić čeka nas i u baražu. Yes. Čuo si i konstruktivne predloge, naravno i savete našeg stručnog žirija i sigurno će ti puno pomoći na tvom putu. Petre, četvrtfinale, čestitke, zaista hvala, veliki uspeh. Hvala. Imaš razlog da se nasmeješ. Čekamo te u hvala. Četvrtfinalu. Ispraćamo polako naše takmičare i spremni smo za naše devojke.